brate, ti što imaš problem s alkoholom, nemaš ti problem s alkoholom. To je posljedice tvog problema. Mora da vidiš koju tugu i muku imaš u srcu. I onda to da počneš da lečiš, da to ispovediš i da to nekako prevaziđeš, taj tvoj unutrašnji problem. I naravno onda da ne ideš tamo gde su ti prijatelji, ti što se pije, onda ta priča uz piće, ona je isto vrlo, nije samo što je štetna, ona ponekad čovjeka više mu to treba nego to samo piće. Nego ta priča, ta zajednica. Zajednicu ne moraš tu da tražiš, nego je traži sa Gospodom i traži zajednicu najpre s roditeljima, sa onda nekim drugim ljudima koji imaju spektar interesovanja malo drugačiji. I mora da nađeš zajednicu i u crkvi. A pogledaj, sad da ja ne bi nagađao, ti si nešto nezadovoljan životom. Sad, nema šta budeš nezadovoljan ili zadovoljan. Bog ti je podario život. I nemoj da se bojiš ni života, ni smrti. Nego stani pred Gospodom, zablagodari mu i raduj se svakom danu. Što god daje, ja sam mu naredan. Tako, zlatni moj, da to ti batališ i da taj problem rešiš i da vidiš kako će da bude sve drugačije.